Dobrodošli na domaći recepti.net. U današnjem videu pripremamo Schwarzwald tortu. Ovdje nam se nalaze svi sastojci za tortu. Spisak možete pronaći ispod videa ili na našem sajtu domaći recepti.net. A za kore nam je potrebno 7 celih jaja, 7 kašika šećera, 7 kašika brašna, 5 grama praška za pecivo, 3 kašike kakao i 50 ml ulja. Za prvi fil 250 ml slatke pavlake i 200 grama crne čokolade uz 300 do 400 grama višanja. Za sirup treba nam sok od odseđenih višanja, 3 kašike šećera i 50 ml vode i drugi fil nam je od slatke pavlake. Prvo ćemo pripremati prvi fil jer on treba duže da se hladi i na kraju da stoji u frižideru. U jednu manju posudu ili u džezvu sipali smo 250 ml slatke pavlake i nosimo je na vatru. Dok nam se slatka pavlaka zagreva, izlomit ćemo čokoladu. Slatku pavlaku ćemo zagrejati do tačke ključanja, ali da nam ne provri. Vrelom slatkom pavlakom prelivamo čokoladu, a zatim mešamo da nam se sve lepo sjedini. Čokolada nam se istopila i sjedinila sa slatkom pavlakom, masu ostavljamo da se ohladi pa ćemo je staviti u frižider. Nakon fila pripremat ćemo kore, rernu smo uključili da se zagreje na 200 stepeni i žumanca smo odvojili od belanaca. Prvo ćemo mutiti belanca uz postepeno dodavanje šećera dok se ne dobije jaka pena. Pošto smo umutili belanca, dodavat ćemo žumanca i ulje u mlazu, naravno uz mućenje. Na kraju dodajemo brašno, prašak za pecivo i kakao. To ćemo sve žicom sjediniti. I masa za koru nam je gotova. Potrebna nam je pleh prečnika 26 cm. Uzet ćemo papir, saviti na pola, opet na pola, na trougao, opet na trougao i još jednom. Stavimo pleh, otprilike izmerimo centar i odsečemo višak. Razmotamo i stavimo u pleh. Celu ovu masu ćemo istresti i staviti odjednom da se peče, pa ćemo na kraju seći na tri dela. Ukoliko niste sigurni da umete da presečete ili jednostavno ne želite da presecate, možete ovu masu podeliti na tri jednaka dela i ispeći tri kore. Masu poravnamo. Lupimo i nosimo da se peče. Kora nam se ispekla, pekli smo između 25 i 30 minuta, zavisno od vaše rerne. Polako ćemo nožem ići oko obruča. A zatim ćemo i otvoriti. Skidamo obruč i koru ostavljamo da se ohladi. Dok nam se kora hladi, procedili smo višnje. Ovdje imamo 300 g odseđenih višanja. Višnjama dodat ćemo šećer i vodu da napravimo sirup za prelivanje kora. Višnje, vodu i šećer ćemo mešati dok nam se šećer ne otopi. Ne morate non stop, nego povremeno onako u prolazu. Ovdje bi se trebala da ide i jedna čašica rakije, tačnije 50 ml, ali mi pošto ćemo tortu poslužiti i deci, nećemo dodavati rakiju. Pošto nam se sve ohladilo,
Koru ćemo iseći na 3 jednaka dela. Zatim ćemo u jednu posudu istresti preostalih 250 ml slatke pavlake. Ja koristim biljnu koja je već slatka. Ukoliko koriste neutralnu, dodajte šećer u prahu po ukusu. Odmah zatim uzimamo i čokoladni fil, pa ćemo i njega umutiti. I fil nam je gotov. Uzet ćemo jednu tacnu. Pa ćemo staviti kalup u kojem smo pekli koru. U stvari stavit ćemo samo obruč. Zatvaramo i prelivamo sirupom od višnje. Zatim ćemo naneti pola ovog čokoladnog krema. Na krem stavljat ćemo višnje. Ovo je količina koja mi je preostala. Preko ćemo svuda pomalo staviti ostatak čokoladnog fila. Na čokoladni fil ćemo staviti drugu koru, koju ćemo opet preliti sokom od višnje. Preko kore nanećemo celu slatku pavlaku. Ja slažem tortu po originalnom receptu, a vi možete, ako više volite, jedan sloj čokolade, višnje pa slatka pavlaka i tako dva puta. Višnje, ako će vam biti lakše, možete da ubacite u čokoladni fil i da sve izmešate. Preko stavljamo i treću koru i nju ćemo preliti ostatkom sirupa. Pošto prelijemo sirupom tortu, ostavit ćemo je malo u frižider da odstoji i stegne se, a zatim ćemo je i dekorisati. Dekorisati možete po želji, obično je to slatka pavlaka, čokolada i višnje. Nosimo tortu u frižider. Tortu smo dekorisali, ostalo je još da je poslužimo. Naša torta je poslužena, prijatno!